Ja sam Maša. Ovo je Nina. Bok ljudi. Ovo je Filip. Hej. I dobrodošli u podcast koji se zove... Nemoj me. Onak nemoj me. Please. Ljudi, prvi podcast... Koliko ste zbuđeni? Znači, da vam budemo iskreni, ovo je peti pokušaj. A dobro, nije peti, četvrti. A četvrti. Uglavnom, užasno smo zbuđeni, jako dugo se pripremamo. Prvi podcast, kak je sve krenulo? Zašto smo mi ovdje? Iskreno. Kaj mi radimo? Kaj se događa? Kaj ne bi trebali... Nas troje smo best friendovi već koliko više negdje od... Nemoj da se ne računa. A 10? Od faksa. Od faksa. Majdulje. Da, na faksu smo se upoznali. Maša ti i ja 25. Da, mi se znamo od osnovne, ali se baš nismo družili toliko u osnovne. Više smo se na faksu povezali. Kliknuli ste na faksu. Kliknuli smo. Zapravo kad sam ja došla u ekipu sve sa nekog taj vibe se bila to ljepilo. Da. Ti si bila, realno. Počeli smo snifat ljepilo. Da. I ništa, i već se dugo družimo i stvarno smo, ono, možemo reći, best friendovi, zato smo se odlučili jedan dan na kavi da imamo dobar vibe i da bi to trebali podijeliti s vama. Mislim, to smo mi odlučili, a sad šta ćete vi reći, to ćemo tek vidjeti, ali ne znam, nama je fora bila cijela ideja, cijela priča, pa eto, nadamo se da ćemo reći nešto korisno vi za vas. Vi ćete biti suci vibe-a. Da, vi ćete presuditi vibe-u. Mi smo to nazvali podcast za odrasle ljude. Zašto odrasle ljude? To su svi oni zapravo mladi koji se ne žele priznati da su odrasli, ali zapravo jesu. Ne, oprosti, moram ti spraviti. To su svi oni mladi koji si ne žele priznati da više nisu mladi. A to smo mi. Da, kad ono uspoređujemo naše starce u našim godinama, već su imali obitelji, nekakve ono... Troje djece. Već je nekako to sve djelovalo posloženo. I sad smo mi ti ljudi... A kaj, di smo? Mi snijamo podcast. Što ne znači da je nešto loše, pa ali ne, čisto kad uspoređuješ, nekako mi smo sad ti odrasli ljudi, pa imamo osjećaj kao da baš i nismo. Ali... Tipa, sad, jedan dan smo se samo probudili i shvatili smo kao onak, moram plaćati vodu, struju, kredit. Ili će mi pogasit, moram si kupit hranu ili ću biti gladan, moram oprat veš. Tipa, meni je moment bio kao, joj gle, u kasliću imam nešto, neko mi je poslao pismo ili razglednicu. Aha. Da, HEP. HEP ti je poslao. HEP i holding. Sretan Božić. Zamislili smo ovaj podcast da pričamo o temama, onako svakodnevnim običnim temama o kojima svi pričamo na kavi s friendom, na pivi, svi oni problemi u ljubavi, svi oni problemi na poslu. Na limonadi, neko pije limonadu. Na štrukanom pelinu. A gle, odrasli smo. Štrukani pelin 8 ujutro prije posla. A dobro, tako odrasli nismo. Bićemo. Tako smo mi to zamislili. Današnja glavna tema će biti dating ili ti ga veze. Ili ti ga sve ono što nas muči, odrasle i neodrasle ljude, ali čisto sam da ih uvedemo malo u priču kako smo mi zamislili da izgleda taj podcast. Znači, na početku ćemo pretresati nekakve aktualnosti, znači nešto što smo primijetili na društvenim mrežama, što smo primijetili na nekakvim portalima. Na ulici. Na ulici. Na ulicama. U javnom prijevozu. U gradskim kuloarima. Onda nakon toga prelazimo na naše nemojme situacije. Nemojme situacije su... Vidjet ćete. Znači, reći ćemo vam danas koje su bile naše nemojme situacije. Prelazimo nakon toga na glavnu temu i završavamo s vama. Završavamo s vama zato što ste nam vi najbitniji zapravo u ovoj priči. Vi nam se javljate na svim našim društvenim mrežama. Gdje nam se javljaju? Na kojim društvenim mrežama? Znači, sve smo potvarali. Hoćeš Facebook, hoćeš Instagram. Tu priča staje u principu, to je ključno. To je to. A privatne naše? Imaš privatno. Privatno, da. Znači, javi nam se, pričaj s nama, a te vaše nemojme situacije su ono, stvari koje su vam se dogodile tijekom tjedna, na koje ste se rekli, nemoj me, mi ćemo vam pomoći kako da ih sagledate na neki drugi način i onak kažete, ma nemoj me. Da, zapratite nas na Instagramu službeno, na službenom Facebooku, i? Na našim privatnim Instagramima i... Nešto posebno, po čemu je ovaj podcast poseban? To što si rekla, tu smo radi vas. Da. I upravo radi vas smo otvorili jedan broj. Ali nije seksi mobitel. Mobitel. Gdje ćete nam moći pisat putem Whatsappa, Vibera, što god vam paše. Nemojte samo slat SMS, molim vas. Nemojte nam gole slike samo slat. Ili? Mislim, ha. Ma, bolje nemojte. Mislim, plus 18? Kao, ajmo barem izmijeniti par poruka, pa onda.
Kao nemoj odmah. Kao... Ne, ne, bez golih slika, fakat, ne, ono. Mislim, ako imaju kaj za pokazat. A nećemo ne sa slikom osobne, tipa, da vidimo godište i to. I nemojte nas zvat, jer se nećemo javiti. Da, nećemo, fakat se nećemo javiti. A možda, tipa nam, možda se nekad javim, ja, onak kao... Okej, okay, kad će biti kod Jančika, on će se javiti. On će pričati sama, mi ćemo pisati poruke sama. Da, tako će. Da, znači, imate nas tu na Instagramu, nemojme imati ne na Facebooku. Tu je. Bam! Evo ga, dokaz. Ljudi. Otvorili Mobika. Smo radi vas broj, želimo se s vama dopisivati, želimo se čuti, želimo čuti koje su vaše nemojme situacije. I s jedna u tjedan ćemo vas pitati neka pitanja koja će biti vezana uz našu glavnu temu, tako da obavezno ovoga... Ne pišite nam, se. Nemojte se sramiti. Sudjelite šaljite nam vide, bit ćete spomenuti ukoliko to želite. Ako vas je sram, a želite podijeliti nešto s nama anonimno, mi šutimo. Nikom ništa. Niko ništa. Stvarajte s nama podcast. Još nešto. Ukoliko vam nismo baš ovako vizualno primamljivi, ukoliko vam nismo zgodni, a realno... A mislim, tek bar smo sad crni. Ako smo ikad zgodni, sad smo zgodni. Pa ljudi, pa dajte nam priliku. A gledaj Tena. Kasnije će nas slušati. Kasnije će nas slušati, sad će nas gledati. Sad će nas gledati. Uglavnom, možete nas slušati. Znači, tipa, ako trče, ako su tramvaju. Ako skaču. Ako skačete, ako preskačete vijaču. Ako šećete psa. Ako kuhate. Ako bilo šta radite da ne zahtijeva vašu vizualnu koncentraciju. Skinite naš audio. I to na Mixcloudu, dolje vam je link. Intimno se družite s partnerom, a? Ha, ili baš to? Brenda, ne. Isuse, br. Ja to kao? Brenda, imaš problem ako imaš potrebu slušati naš podcast dok se intimno družiš s partnerom. A kaj to nije cool? Onako umjesto neko gleda seriju na Netflixu cool. Ili znači, negdje, ne cool. A neko će slušat. Dok se kao družiš s partnerom intimno. Pa ne, umjesto kao nećemo gledati seriju, sad nećemo skinuti seriju, nego idemo gledati njih. Pa dobro, dobro to okay, da. Dobro, to je gledanje, dobro, možda da, mi govorimo audio. Možda naši glasovi stimuliraju. Uglavnom, možete se to skinuti i ono što je super kod tog linka, znači vi možete surfati Instagramom ili Facebookom dok nas slušate. To mi je bilo najbitnije da vam nađem najbolji način kako nas možete slušati. Tako da, to je to. E, podijeli smo osnovne informacije. Čekaj, zapravo, ja sam dobro, rekla si trčanje, ali ljudi i teretana. Ja fakat već planiram jako dugo ponijeti si kao slušalicu teretani. Ili ne znam zašto, ali već jako dugo u mojoj teretani svira onak rock i metal. Ja ne vrem na to brim da ću početi nas slušati, majke moje, da treniram. Vrh, odlično. Evo ga, dali smo vam sad sve informacije osnovne. Osnovne informacije. Ali hoćemo ovo još ponoviti sljedeći. Ovo budemo vas uvesti ponovno. To si isto zabravila reći. Ako vam se ne sviđa neki dio, ali sviđa će vam se svaki, uvijek možete premotati na neki dio. Pa tako je. Dolje će vam pisati točno minutaža da. U čem smo šta pričali, tako da... I onda preskočite Mašu, uvijek idete na mene ili na Ninu. Nemojte nas preskakivati. Uzmite tih sat vremena. Kratak sadržaj će biti naveden, ali dajte ono, odvalite ga do kraja. Daj da ja čujem šta ste vi. E, šta želite? Svoj, zakaj ti imaš ljokicu? Vjerojatno od sjajla. Dobro. Neka se blješči, to je dobro. Okay. Cheers, ljudi. Nije dobro, nije maščoba. Ušto je dobra ova votka. Znači, voda, ja bih samo htjela pohvaliti vodu, kao vodu. Voda je nešto najbolje na svijetu. Hoćemo imati to za glavnu temu. Jedan. Znači, možemo pričati dobro bi bio i sok. Voda je sve u životu. Dobar bi bio i alkohol, sve je bilo dobro. Uglavnom, ajmo mi na aktualnosti. Znači, šta ste primijetili, kaj vas je prehitilo na društvenim mrežama, što želite podijeliti s nama, što ćemo prokomentirati? Jančik? Ja da. Zašto? Ja imam uznam. Ajde, Nina, ti si prvo light malo. Koliko sam čuo, ti imaš neku malo više light. Pa za prvi da ljude odmah ne znam. Dobro, mene je prehitila cura po imenu Rosalija. To jest Rosalija. Uglavnom, ako ste gledali MTV VMAs, dodjelu video nagrada MTV-evih, nastupala je ta jedna cura za koju ja evo prvi put sam čula. Cura iz Barcelone. Barcelona. I zove se Rosalija. odlična, super cura, super energija. Ja fakat nisam do sad čula za nju, ali sam malo preslušala stvari. Fakat topla preporuka. Fakat? Urbana, onak ima te neke latino momente, miješa flamenko sa cijelom tom urbanom priču. Da. Zakucavanje. Znači, fakat, evo, ona me onak prehitila na pozitivu. I čisto ta pomisao da neko iz Španjolske došao na MTV-eve nagrade. Ono. Stavit ćemo vam link, onda dolje gdje možete. Nisam ja čak pogledala. Da, Rosalija. Maša nije educirana.
Romalija, Romalija. Uglavnom, ja sam s njom se nedavno isto upoznao ko Nina. Meni jedan zaljubljenik u sve španjolsko, prepoznaće se, mi je otkrio nju. I super mi je ženska, onak nešto drugačije. Je li zgodna? Je. Mlada? Je. 25. Čuo sam naime nešto da joj se Madonna javila za... Opa! Kad su je pitali, kad su Madonu pitali Madonna s kim bi... A Madonna volite mlade, mala. Madonna hoće. Hoće i Britney. Hoće. Htjela Britney. A dobila ju je. Kristinu baš nije htjela. Uglavnom... Kristinu sam nisu snimili, htjela je Kristinu. I uglavnom, koliko je bila informacija kad su Madonu pitali da li bi, s kim bi surađivala od ovih novih izvođača, to onda je spomenula nju. I rekla je, ali nažalost kao Rosalija u zadnje vrijeme baš nema puno prostora u svom skedžulu, pa nisu se uspjeli što govorim. Što se tiče nastupa, ja sam pogledao. Moram priznati da sam očekivao malo više. Šta si očekivao prepustiti čuo za ženu? Šta si mogao očekivati? S obzirom, pogledao sam njene spotove i taj cijeli njen vibe i to sve. Znači, žena je sve. Ma je, sve to bilo super, ali onako bilo mi je kao... malo očekivano. Ispogledala njena spotove. Kaj ti nije onak nastup, taj bio na kraju se svelo na onaj početak gdje je bio kao wow, s kamerama i ono gdje pogledajte ljudi. Pa, pustit ćemo ju. Gdje je onak super bilo i nakon toga je izašao ovaj lik, odrepali su i ona je otplesala. Znači nije po ničem bila drugačija nego što bi to napravila Beyoncé ili... E, ali nisam okay, gledala... Da vemo sad u kategoriju Beyoncé ulazi, to je nešto drugo. Ako si odbila Madonu ima da budeš... Ne, čekaj, ne, brutalna žena. Sam da pitam, jesi gledala druge nastupe? Kakav je to sad? Sad se sjeti, dobro da sam pozirala. Missy Elliott. To da, sam htjela sad. Znači, to sam jedino znači, pogledala. Ženska je... Znači, drop my, znači sad bi da. Izvadila ovaj mikrofon i bacila. Da, drop it. Znači, baš je ubila. Znači, ubila. Za sve koji slušaju ovu... Dobro, mislim, ne želim sad, svako ima pravo na svoj ukus, ali za sve koji misle da znaju kaja muzika, poslušajte se Missy Elliott. Kako je kad se muzika. Popela na onu slamu. Kad ona viri iz one slame, ko ona... strašilo. Znači, scene ubeleženo. NLO gore, da. Nju, nju da, otimaju. Da, da. Okay. Obavezno, pogledajte, bacite linkove. Na. Nina? ja sam svoje rekla. Reći, još, tebe očito puno tog prehitilo. Htio sam tebe puno prehitilo. Prehitilo. Uglavnom, mene prehitilo znači, ne, ovi požari Amazone i to. Mislim, moramo naći okay, moramo malo sad malo, malo ozbiljnije moramo. Sobzirom, koliko je tu vruće. Ljudi, vi nate pojma koliko ovdje vruće. Znači, nama ljeto još traje. Nisi ovako švicu. Uglavnom, i sad ljudi su svakako reagirali na te požare. Dobro. I tak i na društvenim mrežama. I sad ovo onako vrlo osjetljivo, ali iskočilo. Ali mi uvijek imamo malo posebniju perspektivu od drugih ljudi. Imamo posebniju perspektivu, želimo čiti vaše razmišljanje o tome. Uglavnom, jedan influencer za nas toliko nebitan u fitness svijetu, jer ja volim ovako prati dosta ekipe iz fitness sveta. Evo ga, upalili smo ga. Da, moram malo uvertiru. Bam, tu će negdje skočit. Bam. I uglavnom lik je iskoristio tu priliku i napravi jebenu fotku. Steve. Gdje on pokazao svoje mišiće i vidite i sami. I onak sa hashtagom Pray for Amazonia. Znači ova slika iz... Kako htio postići s ovim? I kao to je moment, kao influencer iz čovjek svijeta. Čovjek se moli. Čujte i počujte. Znači, ovo je strašno. Ovo je dno. Ajde ti kao influencerica, kako ti komentiraš? Znači, meni je ovo tu dno. Znači, promocija svog tijela iskoristio je najjači moment, najveći moment ovog tjedna i hashtag Pray for Amazonia da bi dobio lajkove. Mislim, ja njega... A nije baš dobio već puno lajkova, koliko ja vidim. To, zato što sam jako brzo screenshot vidjeli bi kasnije. Da vidim koliko danas ima. Ne možeš vidjeti, ali ga je maknuo. Okay. Bam. Znači, po meni nikad ne brišeš postove. Jednom kad je vani, vani je. Ne, nekad se možeš za je. Znaš, ono, nekad mi influenceri znamo jako brzo reagirati na nekakve stvari, dok ti ljudi ne kažu malo nekako svoju drugu perspektivu, tako da treba biti jako oprezan. Da. A vidjeli smo dosta primjera da se ljudi mislim, onak dosta zezmali. Ali zake, kad je takva neka krucijalna tema, zake se ne konzultira, ne pita nekog. Mislim, je li ovo, s jedne strane koliko razumijem. Koliko on ima uopće pratitelja? Meni je ovo, ima dosta, da pogledaj. Meni je ovo okej s momenta da je ukazao na važnost te teme i podigo je svijest o tome. Ali pol milijuna frajeri. Ali mogo je, to mislim, to je fakat pristojna brojka, da, ali mogo je to na toliko drugačiji način postići, gdje je čak mogo prikriti svoju poruku tijela kroz to, ali ne, on je ovo na najočitiji mogući način.
Evo mene. Dobro, ja gasim požar sa svojim mišićima. On komunicira svojom muskulaturom. A kaj ti? A kaj je tebe? Znaš kaj sam ja vidjela? Kaj si ti vidjela, ja sam vidjela da se rujam fez bliži. Opa. A, pa znaš da, rujan je. Rujan je. Ali znaš kaj me začudilo? Ja fakat ovo nisam znala, ali daj pogled. Znači, na rujan fez dolaze. Znači, nekad su bile kaj, Maja Šuput, Sevkica, ko je bio onda još? Naši. Joksa je bio. Joksa često dođe. Da, Joksa. Molim vas, ajmo ne Sevkica i Joksa, i to znači nisu nam friendovi iz kvarta. Sevka i Joksa. Nego, ajmo Maja, kaj ti ne piješ kao Majči Sevkom? I to. Majči, dobro. E, ali čudilo je, pazi ko ove godine. Seka Aleksić, Dejan Matić, ministarke, Senida... Seka Aleksić, ja sam to spomenula. Dejan. Željko Samardžić. Headline by Seka Aleksić. Znači, kaj je line up? Mislim, okej, okay, ali očito je da ono, Zagreb baš voli. Zagreb gori. Ja se rujem Zagreb... sad po novome i dalje održava malo van grada. Ne, ne, ja mislim ne, da je to na Bundeku. Na Bundeku. A čekaj, nisam rekla kaj je udarne imena su Jala Brat i Buba Koreli. Okay. Aha, Buba. Buba. Pa Buba. Okay. Buba je. El, čekaj, kad nije zadnje dvije godine bio tamo gdje je onaj jedan veliki shopping center van grada? Je. Pa je, su prebacili, sadu... pa bi do, onda bi još to... Vrati ga! Vrati, ono, vrati meni njega! Centar. A kaj je s Bundekfestom? Aha, to je to. Bundekfest i Rujanfest. Kaj da? A možda, neće biti ljeto na Bundekfest? A evo, bit će i Grašo. Ne, ne, i Maja Šuput, i Grašo. I Miroslav Ilić. I Miroslav Ilić, i Dejan Matić. I Samardžić. A ne znam kaj mislim, mislim, realno, ajmo ekipa iskreno. U Zagrebu fakat voli narodnjake i tu... To je fakat realno. Pogledaj gdje ljudi izlaze i jednostavno Zagreb sluša svoje mlade... Zagreb, znači, da. Svako ima svoje, svako je, mislim, ja ću biti iskrena. Ja sam fakat išla par puta na narodnjake, završila sam tamo, moram to priznat. Mislim da smo i Mašu s njom jednom otišla. Imam jednu frendicu s kojom, eto, razbijaš tako, kad odemo na cugu, završimo na tom da razbijamo čaše do 6. jutra. Vrlo rijetko, fakat vrlo rijetko, nemam tu... Ona svaki vikend preživljavaš. Eto, znala sam. Moram paziti kaj pričam. Uglavnom, stvarno par puta se to zalomilo se. Zalomilo. I moram vam reći, stvarno, ono, do 6. jutro jedni od boljih izlazaka su mi bili na narodnjacima. Finim narodnjacima, ništa sad ono predstavno. Ali ovo je kome? Kako se ovo nazova? Tako da ja ne bi tu sad previše ovo osuđivala. Međutim, ne osuđam ja to. Malo ko da... Di su, ne znam... Ali ljudi... Neke klape džibo. Možda, džibo. Ne. Ali idemo na Senidu. Senidah. Na Senidah. Senidah. Senidah, znamo ono dvije pjesme njena. Ali to nisu kao narodnjaci, to je nekakav ono treps. A znate da ona je iz Slovenije? Ona je iz Slovenije, da. Samo laže da je Srpkinja. Da uzme više beče. Da kažere bolje kaže. Ali to imaš. Nije, imaš. To, nije, šiče, to, nije, to nisu kao narodnjaci, to je više nekakav treps. Kako se to zove? To nisu narodnjaci. I ona Sara Jo, to je nekakav srpski pop. Tako više. Tako je. Mislim da nije Jo, mislim da je Jo. Jo, dobro, nebitno. Pa nije pa sva glazba iz Srbije da su narodnjaci. To da, je, da, da, da. Osim toga postoji, koliko ja shvaćam, ono turbo folk, ono baš venemi krvare. I ono, koketiranje sa popom. Evo ga, kaže, Jala Brat se zove folk rapper. Eto. Ali zašto ne znam dalje kaj bi ti rekao na to? Da, fakat. Ono, folk rapper. A da, to je neka moderna verzija zabavnjaka, popa, cajki, nešto. Ne bi ja to svrstao skroz u pravi rap. Pravi rap. Ne, pa nije pravi. Ali zašto ljudi imaju potrebu kao naglasiti da je to kao srpski pop? Zašto ne kažu da to sam pop? Da. Kužiš? A ljudi vole te nekakve kategorizacije. Po meni postoji kvalitetna glazba i nekvalitetna da. Glazba i ljudi koji se za to vežu, pa sad ti bi rekaj ti ja paša. Smatram, koliko to pratim, koji svi mi, Srbija je veće tržište, veće su pare u igri, bolja je produkcija. Mislim da to, ovaj line-up i to sve skupa dosta govori o nekako stanju možda hrvatske glazbe. Aj, DJ scene. Videos. Ceca Music Presents. Ovo mala Ivona. Ja žena sam Ivona. Ovo mala Eko Kame. Uglavnom, mislim da to govori dosta i o našoj sceni i krenuo je taj neki val s istoka. Ma bolja kaj krenuo, pa već je u taj val je već odavno zajašen. Naš. Znači, znaš koliko očekuju ljude na Bundeku? Koliko? Preko 200 tisuća.
Znači, to fakat realno teško da mi... A oni gase naš... bunde. Znate kaj, ja fakat nemam problem sa glazbom, nek ljudi idu na kaj god žele, samo da postoji neki balans, jer imam feeling da u Zagrebu, mislim, možeš, stvarno se može naći, ali ko da ono, ako želiš ići u neki klub, ko da fakat ne možeš nije drugdje izaći, a da ne ideš na cajke. A realno je. I ono, fakat mi je to, kažem, bila sam, neću reći da nisam, ono, nemam problem s tim reći da sam bila, ali ne slušam. Dobre, to, generalno to pitanje. Ne volim i voljela bi da postoji više izbora u Zagrebu što se tiče klubova, što se tiče festivala, koncerata, tog svega imam, da. Ali baš klubovi, onak, fakat poražavajuće. To da, mislim da su ljudi možda priželjkuju hrvatsku više glazbu, jer kao ne bi toliko htjeli na stranu ići. I onda priželjkuju više hrvatske glazbe, a kak naše nema, onda nađu nešto najbliže. Kao što razumiju. Aj DJ video spolu lude svi, ono. Znaš. A onda opet svi klubovi, cijela ponuda, normalno da će ljudi dat ono na čem, što ljudi traže, na čem će zarađivati, znaš onako. A realno, mislim, svima nam je jasno zašto je takav line up i gotovo. Rite Ore i Zadra, ili ne? Mislim da je to tema sama za sebe. Kada okrenemo ovo, to znači da trebamo preći na drugu temu. Krenimo dalje. A sad fakat kao... Je li jako vruće? Znate kaj smo zaboravili objasniti? Kaj? Zašto se naš podcast zove Nemojme? Znači, koje su to Nemojme situacije? Smo mi to objasnili? Ne znamo smo dovoljno dobro. Ajmo im sada sa ovim primjerima. Znači, daj da čujem, Nina, koja je bila ovaj tjedan tvoja Nemojme situacija? Pa evo, recimo, line-up Rujan Festa, aha, samo Grašo i Maja od naših, aj Nemojme. Da. Možda to, ako sam nekog izostavila, nije namjerno. Ali generalno moje nemojme situacije su svakodnevne u prometu. Znači, ja fakat to ne mogu više. Nervozna si u prometu. Fakat ne mogu. Imala sam prije baš problem s nervozom u prometu, dok nisam shvatila da jednostavno moram pustiti i ne zamarat se. Ali baš onak svaki dan si pomislim barem dva puta, aj nemoj me. Tipa kad mi neko oduzme prednost, ja to jako osobno shvaćam. Baš jako osobno. I tak, neću se vraćati u prošlost, ali recimo dogodila mi se situacija gdje sam prelazila zebru. Znači pješak si. Pješak sam, prelazim zebru, pokušavam je barem preći i dolazi gospodin u jednom autu i vidi me u očima i umjesto da stane i pusti me, on još po gasu, ono kao, ne da nećeš proći, nego ću te još možda, nadam se, i udariti. 12 points! Znači, fakat. Mene prehiti i sad onak pogledam, zapamtim registraciju i doslovno krenem po kvartu tražiti ga, ali kao kaj ću napraviti, mislim, pa ne mogu sad kao, gume vidim je već sa ključevima, ali doslovno sam imala taj, toliko me prehitilo da sam samo htjela kao ajde da te nađem, kao onda ću razmisliti kaj ću napraviti, vjerojatno ništa, ali čekaj, ti se fakat njega realno išla tražiti, pa već sam bila u kvartu, kužeš, i vidjela sam gdje skrenuo i onda sam malo bacila samo da ga vidiš, samo da ga vidim, neću ništa napraviti. A bio frajer ili ženska? Dva frajera. Uglavnom, to me baš prehitilo i to mi je onak nepoštovanje pješaka i generalno kulture u prometu mi je baš... Ali ne znam, ja mislim da se u Zagrebu dosta poštuju pješaci, bar iz mog nekako... Ja sam evo baš apropo tvoje situacije. Evo, sad sam se uzrugao. Da, vidio sam jučer na raskrižu, isto je tak skretanje bilo, znaš ono kad je lijevo upaljeno, kada vidiš. I neka klinka je vozila role, imala je slušalice i kao prelazi prek zebre. Inače, da se razumijem, imaju svakakvi pješaka koji opće kao... Apsolutno. Znači, ne silaze sa bicikla, za jure se. Morate biti da ste vi sudionici u prometu, da. Morate vi imati neku određenu odgovornost. Ali ovo je moment gdje je ona rolala preko zebre i lik je, onako bilo mi slow motion, znači sad je udara, lete kotači posvuda, slušalice, ona gotovo. I ona ga opće nije vidjela. Mm. Proletio pokrenje i lik je još kao trubi, jer ona ima kao slušalice, znaš. Mm. Onak, da se izveknu... Ali i ona je kriva. Mislim, ima slušalica, ako mu je izletela. Pa ali zeleno je bilo. Aha, zeleno. Njoj je zeleno, okay, njemu, on je skreto, kužiš. Da, znači, da. To je stvarno... prošao je ovak, evo, doslovno ovak je prošao. A koje tvoje nemojme situacije, kaj ste? Moja nemojme iz evidentno svi koji imaju problema s ovim vrućinama. Znači, predlažem da podcast počnemo snimati u Štokholmu. Ili za Božić. Za Božić. Uglavnom, nemojme situacije u javnom prijevozu. Svi vi koji možda morate ići u centar grada Zagreba, pa ne morate di parkirati, onda se morate voziti sa javnim prijevozom. I naš dragi, neću imenovati, ali jedini provider javnog prijevoza u gradu Zagrebu. Provider! Dragi ti provider javni prijevoz. Imao je sukob sa općom javnosti oko klima u svojim vozilima. Počelo je to izlaziti po medijima isto. Ako se ne varam, bio je jedan incident 109-ke, gdje se izmjerilo 39 stupnjeva u busu.
kao ljudi umiru. Kaj nije zaokruženo 40, pa ajde. Ma tek toliko znaš da ono nije baš 40. I tak i mene isto, kao ono tipa moment gdje moram nositi ekstra robu na posao, jer dolazi mokri hlača i gača. Kakav je to feeling? Znači, kad ti kapa dok kad se si, voziš. Kad si u busu i ne mreš se maknuti, a ne, kapa ne, s ne, tebe. Ne. To je moment gdje ja počinjem svačat ubojice. A kao imaš sastanak u 9? Ne, to je moment gdje kao ono manslaughter i to kao ubojstvo bez predumišljaja, kak je već počinjem svačat te ljude. Još kao ukinite smrtnu kaznu. Još i sijavaju. I sijava od osobe do... Nekad se držim, ne? Kad je blizu osjećaš onu toplinu to, kako to, lagano i sijava. Da. I ništa, i onda krenula moja hajka na tog provajdera javnog prijevoza u gradu. Jedinog? Krenulo je dopisivanje mailovima s njihovim odjelom za službu za javnost. Užas. I odgovorili su mi na jedan mail. Na narednih 7 više nisu odgovarali, ali moram reći da je sad... Ja sam kao klima proradila. Čekaj. Moram reći da je u vozilima na moje liniji trenutno klima sad radi. Čekaj, kaj si im napisao? Znači, to ako sad krenem čitati, to je 20 minuta. Nemoj, znači, napo sam od imidža grada Zagreba da nisu dobar poslodavac, da uništavaju turističku sliku i tak. Ali to sve. Mi je super kaj si išao pisati mail. Da, prijetio sam i medijima isto. Ispustili su na 37. Jel si im prijetio i s podcastom? I tad ne, jer je to još bilo u povojima. To je traje već mjesecima to dopisivanje, tako da to je aktualno. A to aktualno. Još traje? Pa da, ja to s vremena na vreme njima pošaljem dok kapa s mene, dok se vozim, ja tipkam. Liječi svoju frustraciju na taj način. Mislim da ćemo jedan put pokazati te mailove, to moramo vidjeti. Moramo to čitati. A slušaj, gledaj ovaj ples. Koji ples? Znači, gledaj ovo. Neki dan odem ja u jedan restoran po hamburger. Ajde. I tako dođem ja na pult i prvi put sam sad u tom restaču brze hrane. Pa da, brze hrane, ono, hambić i to. I sad ja kažem kao ja bi jedan cheeseburger i ženska onako mlada, onako recimo možda malo mlađa od mene, dosta nadrkana. Odrasla osoba. Odrasla, baš je loš dan. Možda je vruća. Njoj nemoj ne dan, možda se javi. Znači njoj je fakat bilo, bok tebi. I sad ja kažem ovoga, dobro, ja bi jedan cheese i sad kaže ona kao, koji ćete prilog? I onak, fuck, di je? Znaš, ono, traži, gdje piše? Znaš, ono, nervozanci. Kao, di je? I sad ovako pokaže, ti si kao zed, tu vam piše. Baš kao onaka, lupila. Aha, da, baš ovako je lupila po zidu. I onak, fuck, kako? Ne mreš odlučiti za umak. Ona nervozna. Znaš, i samo te ovako gleda. I sam stoje ovako gleda. I sad ja ne znam kaj sam rekla, ketchup. Šta ćeš od priloga? Kaže ona meni, ja. Ja već sad nervozna, kao, a šta imate? I ženska pred menom ovak preokrene očima, udalji se s pulta i sam ovako... Zato što ti htjela izbiti zube. Nemoj me, ona sebi misli. Kao fakat nemre. Ja očena i ženska ponovo, tu vam piš. Znači, ja u šoku, ja se znoj, više ne znam sad kaj bi, kao sve jedno mi je, stavi rajčicu. Daj šta daš. Ti zašla s pomfrijem samo. Znači, toliko nadrkana bila, znači, užasno je bila. Evo, ja se sad mislim, i naravno, ona sad to jedem i nervozna sam i sve mi je pristalo, sad sam mislila, sam je trebala, znači, šta reći? Mislim, ja generalno imam problem s tim da kažem, kad me nešto smeta. Da. I onda se kasnije žderem, trebala sam, a zapravo šutim. Ali mislim u ove situacije kaj ćeš reći, ono, fakat ne. Neke situacije postoje gdje trebaš odreagirati. Ne znam, evo, ja stvarno, koliko god sam uvijek imala loš dan na poslu, uvijek sam se trudila biti ono maksi profesionalna i pazim kak se razgovaram i stvarno... Nikad znači, ne bi klijentu rekla, znaš kao... Preokrenut očima. Pazi, preokrenut očima, maknut se od puta. Ja ću ti reći šta bi to situacija. Pitao, oprostite, molim vas, koja je vaša mail adresa? Misliš? Pozovite mi, vodite ne, na ali, restoran. Ne, ali, a šta, žao mi je, šta ću? Znaš, ona sad je pozvat... vidiš, pozor... to je problem. Ma je, znam, sve znam. A neki ljudi bi fakat odreagirali na to s punim pravom, mislim, pa nemaš mi dok kao je neko, sam ću reći dok je neko ne odreagira. Dok je neko ne odreagira. Dok je neko ne odreagira. Eto ga.
A pitali smo i naše gledatelje koje su njihove nemam i situacije, šta je vas mučilo? Prehitilo. Prebacilo. Znaš šta, ostavit ću anonimno, jer je ovo tu sad malo situacija koja će se možda neko prepoznat, pa da ne bi bilo. Mi vas ne želimo ugroziti. Mi želimo samo čuti vaša znači, iskustva. Osim kaže, ako izričito hoćete pozdrav. Kaže, kad me prijateljica odje zbog dečka, a dogovorili smo se tjedan dana unaprijed. A ne. A nemoj me. Fakat ono... Znači to... Znači, hoes before bros. Uvijek. Can you on the bros before hoes? Ako si dečko, da. Ali ako si cura, onda si ho. Ne, fakat. Kužimo ono kad se zaljublje na početku i sve to okej, okay, ajde imaš razumijevanje, ali ako sam se tjedan dana unaprijed dogovorila, pa nemoj me. A dobro, ovisi kakav je dogovor. Tjedan dana pa unaprijed. Pa možda šetnja po kvartu. Pa ali tjedan dana unaprijed se dogovoriš i sad ona bi se ipak vidjela da. S dečkom. Znači fakat nema. Znači, fakat, a možda je dečko, možda dečko pomorac. Pa je došao. On s mora. On s riba došao i sad kužiš hoće. Kužiš i samo je slobodan. Prava frenca će razumjeti. Dalje kaže... ispitni rokovi su. Opaga. Pa ako me možete putem podcasta izvuć, odvuć od toga, zeka peka, sretno kažu nama. Dobro, ja možda... Ispitni rokovi. Ja volim učit, volio sam polagati ispite, pa bi mogu, ovisi koja, ne znam. Znači, baš daj, sad, znači, Fran ima dva fakta. Baš stomatologiju ono. I to da. Ne mrem vas izvlačit, ali... Znači, znanje je budućnost. Uči. Samo učit. I onda imaš sve na dlanu. E, ste vidjeli ono... A ti imaš dva faksa, ti znaš. Ja znam, se mogu baciti, moram to naći. Neko istraživanje gdje pokazuju, pitali su djecu kao kaj žele biti u današnjoj djecu, kaj žele biti kad odrastu. I Kinezi su odgovorili, ne znam koliko ono veći postotak, astronauti, Amerikanci su odgovorili influenceri. Kaže se smiješ tamo? Pa, svaki posao je častan posao. Ne, to, nego molim sam htio ukazati to kako ljudi ne razumiju pozadinu influencerskog posla. To sam ti reći. Slušajte, ovo nema mi situaciju. Imam dečka 2 godine i fakat ga volim i sad prije mjesec dana sam upoznala nekog. Oči toga ne voliš! Ovo je fakat, daj nemoj me situacija. A gle, mislim, ak ten tak toliko neko zaintrigirao da se nama javljaš da ti riješimo taj problem, onda možda fakat da razmisliš jel ga fakat voliš. Mislim, nakon 2 godine. A dobro, da. A mislim, može ma, ga... mislim, uvijek ti voliš osobu kao osobu. Ej. Ne. Komarac. A neću ga ubiti. Ne, ja ne ubijam mušicu. To je komarac. Evo da, ja sam ga ubio. Ubi njega dok te ne ispikaj. Ostavit ćemo još sada za kraj da prokomentiram. Ona ne ubija mušice, znači to ne. ima IQ 1. Onak, fakat ne koristi ničem. Dobro. A ne znam. Dobro. Uglavnom što sam htjela reći, ostavit ćemo još sada te njihove situacije za kraj, pa ćemo znači. Malo još pomoći dati savjet. Ovo smo sam htjeli pročeti da vidimo kaj vas prehitilo. Vidi di ti je. Pisao sam na laptopu, mi je mrtvi. Ne! Nemoj me. Da, ali kako smo rekli, na kraju ćemo baš imati ono da ih izvlačimo. Fakat vas izvlačimo. Sad smo sam malo pročitali da vidimo jel se ono, filamo, ne? Jer mi full znamo, naši životi su skroz posloženi. Da, što ćemo posložiti vaš? Mi posloženi. Mi u 31. godini skužili sve. Život. Nama još nisu isključili struju ni jednom. Nisu blizu, malo. Nisu. Kao najavili su. Nisu platili koji račun. Od sutra vam isključivo struju. Možda nekad malo internet, ali dobro. Ljudi, što je? Jesmo mi sad spremni za glavnu temu? Očekaj, da. Ja nemam više. Koja je glavna tema? Znači, glavna tema je dejtanje, spojevi, ili ti ga... Dejtovi. Tu smo stručnjaci. A mi tu prošli u životu... Tu ubijamo. Gledaj ovaj ples sad. Ajmo ovako. Idemo krenuti sa ovim. Znači, što je dejtanje? Gdje danas upoznat nekog? Gdje ne? Čekaj, ovu tišinu mi daj. Gdje, mene gledaš da ja odgovorim na to da, ključno pitanje. Tu... Ja znam, ljeto na Bundeku, ove uspjeli projekt. Misliš na Savi? Savi je to. Tamo, toko mladeži ljudi tamo i ljudi općenito. Tamo ne znaš kog bi pogledao. Tamo ne znaš kog bi prije. Pa ovako, po mom iskustvu, ja baš nemam iskustva sa online datingom. Ja imam više iskustva ono, iz ekipe neko, baš niti vani čak toliko. Dobro. To je želja. Evo je. Ok, ajmo na brzinu. Znači, zamislite jednu želju.
Dobro. Janček. Jesam, jesam. Jesam, okej. I sad, tri put puhnite. Dovoljno, a moje jedno bolje. I sad, koji prst? Kaži prst. Kaži ja ću palac. Okej, okay, ja sam isto palac. Fuck! Janček. Imaš ga, imaš ga. Treba sam nešto poželjeti, fuck. Uglavnom, da, više imam iskustva preko ekipe, faks, srednja, znači više ono, mjesta na kojima se krećem. Dobre. Nemam toliko iskustva sa znači, online datingom. Znači, neko preko nekog, preko nekog. Neko preko ona. Nekog, preko ekipe, pa se viđate često vani na sličnim mjestima, pa postanete poznanici, pa se malo... Pa primite isti limun u dućanu. Znači, izađi. Kako? Primite isti limun u dućanu, pa se pogledate. Znači, li sam neko ikad upoznao u shopping centru? Imala sam jedan takav, nismo se, ništa se nije dogodilo, ali sam imala jedan moment, bila sam u dućanu i ostavila sam karticu slučajno na blagajni i ja odlazim i samo začujem gospodična, ja se okrećem, a on zgodan, visok, zaboravili ste karticu. Rekao, hvala vam lijepa i odlazim kao baš me briga. Mislim, možda zapamtio kako se zove, možda pogledao, zapisao me dodat na face. Znači, to mu je posao dobio bonus vjerojatno radi toga. Ne, čovjek je bio za mene. Redu, nije i za mene je bio. U redu je bio. Uglavnom, da, ništa se nije dogodilo, ali eto, ali na primjer, moglo se. Da, tako da moji su to iskustvo. Znaš šta mene više muči to, kužim ja ono, vani, kao poznaš preko nekog, ali jednostavno ja sa 31 godina više baš ne izlazim. Ona, kao danas nekako imam osjećaj da jedva mi nađemo vremena da se nas troje ono, okupimo, pa me to me malo ovoga više muči, ali zato mislim da je tu je Tinder. Tu internet. Tehnologija. Znači ono, Badu, Tinder, ja sam bila užasno protiv toga, realno imala sam 4 puta aplikaciju, 4 puta sam ju izbrisala, ali 5. put moram reći da sam čak i otišla na date. Nekaj se događa. Nekaj se događa. Ali mi smo te kao motivirali. Da. Vi ste me motivirali. Fakat ja malo je. Više. Moram priznati, znači, ali Nina moram nije imala toliko iskustva. Priznati ja da me fakat bilo strah. Mm-hmm. Fakat me bilo strah kako će to sve biti, ali znači on, imala sam predrasude, ali su mi se javljali razni dečki sa raznim ponudama. Bojala sam se da će biti manijak, šta ako me siluje. A ti njima fakturirala baš? Ja njima fakturirala. Oni tražili, pitali su me kakvu vrstu firme imam. Ne, kakvu vrstu videa. PDV-om? Kakvu vrstu videa snimaš? Ali uglavnom... I dolazi sa svojom opremom. Pozitivno iskustvo, ne morate se bojati. Ja sam definitivno danas i za Tinder, i za Badu, i... Imam jednu frendicu koja je razradila strategiju na Tinderu, totalno. Znači, žena je iskoristila valjda 3 mjeseca što je na Tinderu, našla se valjda, ne znam, 5 frajera, 2 su joj se fakat i svidjela, dopkanje, znači, ali ima točno strategiju, točno zna kakvi što? Joj... Pra... Pa ono, čim vidi prvu poruku, odmah može iščitati šta on želi, da li se to poklapa s onim šta ona želi. Opis frajera odmah. Onda čim krene u komunikaciju, odmah vidi šta, gdje to vodi, ali to paše. Pa se nađe s njim. Pa, znači, razradi, ono, ona fakat radi psihološki profil. Znaš šta mi je nekad došlo? Nekad mi je došlo da se ulogiram kao da sam muško i da vidim kakve trebe se nude. A ti si jedan od onih luđaka. Ti si baš luđakinja. Ko bih htjela, vi je, znaš, ono, kao znam sad kakvi su dečke, a zanima me kakve su cure, kakve curke, znaš, ona stavljaju fotke, kakvi su im opis. Baš me zanima. Pa da vidim kom je konkurencija. Pa da možeš kliknuti ono da želiš da cure. Žena, ali onda ako mi se sviđa cura, onda i ona, onda će mi se prikazivati ako su i one stisnule da traže cura. Aha, aha. Ti nama htjela priznati tu svoju fazu lezbijsku? Ne, fakat nisam. Okay. Ne, mislim, ne, prihvaćamo ne, te sve, okej. Okay. Ne, fakat volim muškarce. Hoćeš da se mi dopisujemo ne, na neki drugi način? Ne, okay. Fakat volim doći. Okay. Kaj ti misliš o online kako datingu? Kako ti imaš na iskustvo? Meni to super. Kratko jasno. Mislim, ljudi onako... Bez straha treba to ulaziti, kao u tom pa smislu. Bez straha, jer kao, mislim, sve ostalo s razvojem tehnologije smo prihvatili i prihvaćamo, a kao online dating je kao onak, mislim, ništa se ne razlikuje što se događa online, što bi se događalo i uživo. Mm-hmm. Kaj ne? Mislim, kako si nekog upoznao u klubu, tako ga možeš upoznati preko aplikacije. Znaš, samo je ovo sad nekako praktičnije. Jest da su ljudi na internetu malo, jel mogu se sakriti za svog profila, nika, nebitno, su malo opušteni, pa se svega toga više događa možda, ali mislim,
Naš, ne znam, ima ljudi s situacije na aplikacijama ono di nek, s nekim pričaš i onak, ne znam, odbijete ili nešto, kaže, fakat mi se ne sviđaš, ono se ljudi kao, da, uvrije, znaš. Grozna onak, sam, ono, pametni samopouzdanje. Ali u klubu, kao face to face, ti se isto to može dogoditi. Ovako te barem odbio dok si u pijami. Da, kužiš, i ne vidiš onak, ga. Ali u klubu neko ti priča, ti kažeš, ali fakat, ajme, please, pusti, ono, sad sam tu s friendom da. Ili friendicama. Da, ne želim popit isto... piće. Tak da. Ne želim. Nemoj me počastiti. Nemoj me počastiti. Trebaju malo se opustiti više i koristiti blagodati modernog znači, doba. Kako smo rekli, to je jedno sredstvo. Jedan to je tool, alat. Jedan alat, alat za korištanje u ovom modernom... Još jedan. Modernom dobu ovoga u kojem živimo. Mi u Amazoni gasimo požare. Pitali smo vas preko Instagrama da nam pitate šta mi mislite o društvenim mrežama i uglavnom evo ga, pišete da, da ja sam našla dečka s kojim sam sad, upoznala sam ga preko Badua. Evo ja našla dečka na Tinderu. Dvije frendice našla dečka preko Badua. Znači onak, nekako mi se čini da fakat ekipa jako, jako puno to koristi. Redi? Ok, ali kaj se događa kad... Znači, prođemo u aplikaciju, kad se fakat nađemo, ajmo dobro. Pričat baš o dejtanju. Znači, je u momentu kad smo, ono, face to face, kaj sad? Da, prvo, ako je online dating, onda, ono, poštite neka pravila, mislim, budite oprezni, ko što bi bili oprezni u stvarnom životu. Kao, na primjer, šta? Pa, ono, nemojte se baš odmah nalazit, ne znam, ono... U šumi. U šumi. Da. Nađemo se u Grmlju na Sljemenu. Da, nemojte se baš nalazit, ono, fakat, ne znam, negdje. Na Medvednici. Na Medvednici. Nađemo se tamo gdje nas nitko neće. U nekom napuštenom prostoru ili ja bivšoj tvornici. Ja sam se našla tvornici. Sa ovim dečkom u Bircu. Na trgu. Tako ne, je. U Bircu bila je jedna cura koja je pjevala i baš jedna cura koja je pjevala. Užava je bila glazba. Okay. To je jako i bitno. I fakat je bilo cool. Jako je bitno da imate curu koja uživo pjeva. Na prvom dejtu. Ne, hoću reći, budite oprezni i onako uključite zdrav razum. Jer, znaš, ono, ljudi se boje svega ima na tom internetu. Evo, by the way, dobio sam jedan komentar isto. Dobre. Na Instagramu Bruna, ako se ne varam, je, Bruna, ona je kao upoznala, sam malo da točno ne bi krivo, sam malo, ovako. Ona je upoznala svog muža preko Facebooka, 8 godina veze, 2 godine braka. Pozdrav Bruni, svaka čast. To, forever and after. Ali kaže da se danas ne bi baš tako lako našla, jer je kao to je sve sad malo više divlje. Kao malo je divlje. Pa da, ali... Ne znam, prije se poukalo. Meni je to bilo dosta divlje. Znači, nemoj me pouka da se znači, ni ne znamo. Znači, poukanje na Facebooku. Znači, kaj ali ljudi ono. Moji koristite... A to kao tome je ono kod da me zašlato. To je kod da te znači, ono, baš... A ti se osjetila napadnuta. Ja napadnuta. Fizičko nasilje, fizičko online. Da. Možda zato Facebook to ukinu. Ali daj onako, koristite sve te alate kak vama paše. Mm. Ti si ono se bojala tog Tindera i 4 puta se ga instalirala. Zato što si se, kao tebi, jo, tamo su svi za seks, tamo su... Da, a ko je tebe silio da ti budeš tamo za seks? Jes da si možda imala sužen izbor, pa ti se tipa javio jednomjesečno, lik. Ali onak, ne moraš ja ti... Ja sam se mečala sa mnogima. Meči, meči. Ali hoću reći da svako treba to koristiti kak njemu paše i za što on hoće. Mogu vam samo ispričati moju iskustvo s Tindera jer sam ga imala ono kratko vrijeme i čak to, taj moment kojeg sam imala je bio vrlo pozitivan jer sam se na kraju ono, imala sam taj moment s jednim dečkom kojeg sam, ali sam ga prije isto znala znači ja sam ga tek upoznala na Tinderu Više, nisam te prestao sam te pratit Tako je vruće Znači tip, onaj tip tamo, vamo, tip ispod, ja iznad tip. Ja polako. Okay. Dobro. Uglavnom, evo, sad sam zaboravila kada se tijela. Da, uglavnom Tinder. I upalim fucking Tinder i kao ne znam ga koristit, pa sam kao swipala, jel, da vidim kog ima. I swipam, ne sviđa mi se, swipam, a ovaj Tinder je bez veze, ništa kao, ne. I odeš ti spavat. I odem spavat. Drugo jutro se probudim, palim Tinder, kao ajde idem dati još jednu šansu. Znači, zamećala sam 50 ljudi, znači, jer sam swipala desno, što je like, jel? Znači, ljudi, lijevo ako ti se ne sviđa, čekaj, ne znači kad si se onak, kad si swipala za zelenilo, ti si kao, okej. Okay. Ja ono kao, aha, kao dalje, ne. Thank you, next. Moment, znači show. Znači uljevo. Uljevo, ako ili da, sviđa. Znači show. Uglavnom, e, na što bi se trebalo biti napraviti? Super, neku aplikaciju gdje je obrnuto. Pa ljude kao sjev. Scimat. Kao sad je na lijevo. Bam! Ali dobro, a gdje bi, gdje, šta mislite, ono gdje je cool za otići na prvi date? Recimo po meni,
recimo po meni, nikako tipa, ja ne volim kino za prvi date. Mm-hmm. Previše ne, šutnje, ne, ne. Ono, daj, moram te prvo upoznat, kaj ćemo ono, tiću kino i još onda šuti dva sata. Pa čovječ, je normalno da je šutnju, gledaš film. Pa nisi došao šuti, došao sam upoznat nekog. Najbolje smo jednako priče, ok. Za tebe su fakat aplikacije. Ne znam, recimo ne kino, ali ma ja ono, otići na cugu ili se prošetat možda. Meni možda šetnja. Da. Cuga mi je više ono, sad smo mi sjeli, sad mi pričamo, mm-hmm, kao to i mi malo preuštovljeno. I sad si stisuti, onda se bojiš di su ti ruke. I onda gledaš kaj, će, kaj je naručila osoba, pa je osuđuješ. Da. To ćemo doći na to, sam da čujem. Pa ne osuđujemo ljude kad pa, po tome što su naručili. Da, ako naruče nekaj sa šećerem i to, pa kad, to neće funkcionirati. Janček, slash, ali, ali ako kliknemo u naručbi, to je već dobar to je već moment. A, uk, to je već kao proteinski šek, proteinski šek, koji okus? Da, da, da. Ja sam se razmišljala, ok, kao naručiti pivo neko, ono, na dejtu kao curi. Okay. Meni to fakat okay. Kao i žuja ne, i ona kao, pitat, ili moram neko finije. Kao. Ne, ne možeš pivo, ali samo koja je veličina pive? Da, do, da, 0,3. Ne, 0,5, tako je. Ne, ne limenka, fina boca, lagana 0,3. Može i točeno. Može točeno. Može i točeno. Je, samo ne krigla. Ali ono što sam čula od par frajera, da im je koma kad cura i puši i pije pivo. Znači, to im je ono kao big no, ono kao baš i piva i cigareta. I ono kad nešto kaže, još ga pljusne. Neš ti mene. Neš ti. Šta mi stolicu izvlačiš? Šta mi vrata otvaraš? Da, ne. Mogu ne. I sama. Pusti. Pusti mi jaknu šta je diraš. Ne diraj. Nije mi ladno. Šta ti hoćeš platiti, imam ja svoje novce. Šta recimo o to mislite? Ja. O tome kad, jel vam nak lijepo kad dečki plaćaju? Ja, da. Znači ja znam da je to užasno staromodno, ali fakat frajer mora platiti prvu cugu. Da, fakat mora. Dobro, mislim da to sve, ali to se nadovezuje na tipa, kaj kažete na pozivanje na date? Tipa, to, znam vaš moment. S tim nemam problem. E vidiš, da. A imam frendicu koja rekla kao ne i dalje muško mora pozvati. Ne, nak, ja to ne. Why? Jel možda propuštaš neki moment di je tip možda super, ali, znaš ono, možda nije dovoljno uhvatio tvoj vibe. Da, ili nije dovoljno, boji se da ćeš ga odbiti. A ne, onda ona kaže, pa i onda takav mi ne treba. Ali, taj puši i pije kao, šta ono, će mi takav koji se bojeve pozdrav, ne bude muško. Ali danas ono, kad nema pravila. Znaš ono, možda ne, misli on, mene. Ali znaš ono, ali ne, hoću reći ono kao, kak se zove ne pokret u Americi, to možda danas muši. Ne, opće mi ne nabijaš pritisak kad mi okreneš pješčani sad koji još by the way plav. Koliko traje? Minut, ajde reći. No. Evo vidiš, sad opet izgubim. Toliko je danas to sve ispremiješano, možda si tip misli, ali kao onda će se ona uvrijediti. A jel ti misliš da frajer treba platiti cugu na prvom dejtu? Mislim da to nema fakat pravila. Znači, ajmo, znači fakat ima pravila. Ne, ne, u smislu... Znači moramo popričati. Znači moramo popričati. Znači po meni, frajer, fakat je lijepo po bontonu da, da. Plati cugu. Znači, bonton znači... treba mijenjati moderna suvremena. Isto tako, nećeš naručiti koktel od 80 kuna, ali onak, da. Fakat sorry, okay. Ima danas žena koja više zarađuju. Šta ako pa, on jadan opće... još živi s roditeljima i mora plaćati? Onda nek ide u šetnju, ako uopće ne stvar love. Ali ako već odeš sjest u birc, pa plati onda. A možda ona hoće koktel, možda ona neće u šetnju. Pa i da sam naručila koktel, izvoli ga plati. On je jedan tjedan dana gladan zbog tog koktela. On gladuje, a ti piješ Sex on the Beach. Eto nam na. Ona bi kozmopolitan. Ona bi kozmo. Zake nemam dečka, zato kaj ne skuplje naručuješ. Kozmopolitan, imate Long Ice Tea kao možda? Ja skupa. Dobio si najskuplju. E, a druga stvar što se tiče pozivanja na date. Ja fakat to nikad ne bi. Ali ću dati do znanja da sam voljna ako ćeš me pozvati. Znači, stvorit ću vibe. Više ono kao... kao, poukat ću te. Sorry, ti imaš napadaj? Ne, znaš, ono u dopkanju priči daš do znanja da sam zainteresirana, ali fakat ne bi se osjećala ugodno da kažem, e, ajmo na cugu. Znači, evo. Ti pa kažeš, moj najdraži koktel je Kozmo. Ja ti volim Long Island. Mojito. Mojitač.
Gle, iskreno i dalje mi, ja isto mislim da treba platiti. A mislim ponudice. Da se Fran ne bi ni dobro sjeća da sad ne izvadi čovjek. Slažem se, treba. Ne, ja ću. Znači, naravno, nemoj me. Naravno. Treba, ali kasnije na nekom... Ne, da ne, kasnije, kasnije da, pa nije da si mu na grbači. A ono, prvi date... Ili? Ili? Ako procijeniš da može, ti samo sjedni na taj vlak i neki. Gonjaj. Gonjaj taj vlak. To. Nemoj samo sić. Crpi. Nemoj da sanje. Sjedi dok ide. Uglavnom, a, da, ne, treba, to je lijepo. Lijepo je. Fakat je po bontonu, po ali meni. Ali moment di cura pozove na date, da li onda ok, da možda ona plati? Ne, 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 tu znači, nema iznimke. U jednom iznimke. Scenariju žena ne plaća. Tu nema iznimke. Tu fakat okay. Nema iznimke. Znači, plati curi da, piće. Da, plati curi piće. Ti da. Se lagano primi za torbu ko da ćeš ono naš plati. E, to, to, ali znamo to, to, to. Svi a da nećeš. A u torbi prazno. Znači, nema samo ovako sjediti da, i gledat. Da, nema samo sjediti kao bušti kao da ćeš mu račun. Lagano, lagano. Neka dođe konobar ti kao... Moram na WC. Čekaj, sekundu. Samo sekundu, molim. Samo sekundu. Ka... Ti buš ovo, jel? Kaj? Ti buš ovo. Ivana, ne, sorry, na dejtu sam baš. Evo samo da mali plati i idemo. Da, ne, ne, nemoj ne. Biti ta. Nemoj biti ta cura. Da. Uhvati se i svi znamo kaj će se dogoditi i idemo dalje. Da, ok, da. Slažem se. Dobro, gdje sam vam još, znači, ok, šetnja je dobra ideja za dejt. Šetnja. Cuga. Primjerice, odlazak na stand-up. E, to mi je vrh. To je, to je super energija, super je vibe. Možeš odmah skužiti ili imate isti smisao za humor ako ti je to važno, da, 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 vjerujem pa. Da je. A šta ako... A šta ćeš to po tom suditi, dečku? Nećeš suditi, ali ja, recimo, ja fakat, meni mora biti isti smisao za humor, okay. Na to kidam. Mm-hmm. I ako skužim da se ne smije istim forama, ako samo ovak gleda i nije mu jasno, a već znam na čem sam, ono... Aha. To je kao, znači onak, to ti je dobar test. To mi je kao mali testić. Da. Nije presudno, ali... Ono tipa kad budu vicevi o Srbima, o crncima, je to... Samo ga gledaš kak reagira. Ti umiraš od smijeha, a on kao... On ne zvijera. Ili tipa, on se ne smije na ništa osim na crni humor. Ono, da, kad da. Je ono najodvratnije, da. To mu je za popišat se. To ono, like, ne znam baš. Meni to cool. Kaj? Ali samo da se na to smije. Kao, ono... Daj kao morbidan. Kao morbidan humor. Daj njegov broj maš. Da, prosljeđujem. Kaj je tako? Kaj je by the way, za stand-upić smo vam riješili par karata. Svi vi koji idete ako na imaš date. Nekog onak da bi ga htio izas malo. Nasmijat ga. Nasmijat ga. Na cugicu. Možeš tam naručiti cugicu. Mislim, a fakat, teo, evo ga, to je fakat odličan. Odličan. Ali o tome ćemo malo kasnije. Ostanite do kraja. To nije samo za dečke, nego cure koje će izas potencijalno dečke. Absolutno. Ne brinite se, on će platiti pić. Tako je. Tako je. Tako je. Ti se samo lagano ovoga primi prema novčaniku. Kreni. Dalje me zanima. Što? Poljubac na prvom dejtu da ili ne? Po meni ne. Uh-huh. Po meni ne. Nema potrebe. Mislim da postoje puno bitnije stvari koje se trebaju malo izbildaj. Malo ga izbildaj. Malo ga kuhaj. I onda... Gle, kasnije. Ovdje je prvi dejt. Ako je šumi, onda ne samo poljubac. Onda do kraja, onda ga gonjaj, izgonjaj ga. Onda jer ga. Ćeš jedino tako preživjeti. poljubac, pa da, mislim, ljudi moji, pa to je... Ja sam nisam poljubila na svom prvom dejtu zadnjem. Gle, znači, vrh. I to mi je bilo vrh. Nema potrebe, nekad fakat nema znači, potrebe. Znači, fakat ostane ona kao, dobro ti je bilo, još je ostalo to, znaš ono nekakva kao cool stvar na drugom dejtu, kak mislim, će biti. Mislim, to je danas sve tako, znaš, ne, ono, u Zagrebu kažem... ovako u lici se rukuješ, pa onda odeš dejta, onak pitaš se kaj je sad ovo bilo. Zašto brzat s tim? Hešte glica znači, rukovanje, je... niko nije uhvatio. Ok, dobro, ajme dalje. Namjerno možda neke stvari ne uhvatimo. Kao ne. Po meni je dobro da se bildaju neke stvari. Ko klinci smo se ono, naš, nisi razmišljao. Ali sad, ne znam, pogotovo ako ti se neko fakat svidi i voljela bi imati taj neki moment, nek se malo kuha, nek se bilda, bit će i bolje kad se onda poljubite. Ali ak te ponese, zašto se ustručava? Pa dobro, ak te ponese, baš da ne mreš. Pa ja, navali ću. Ali realno, fakat, sa prvim poljubcem, ja fakat vjerujem da odma možeš skužiti jel on za tebe. Bravo. A šta ako tipa nakon trećeg dejta ona vali na tebe ko bjesna lista? Misliš, kao... ne, pa ne mre. Ko se tako ljubi? Čekaj. Na kojim si ti, na kojim si ti aplikacijama? Ne, ne, ne. S kim si se ti? Ima jedna aplikacija. Di ti ideš van? Ne.
kao da, na dark netu ima kao... I zakaj se onda ljubiš na prvim dejtu. Ali čekaj, šta niste imali momente da je onak fakat kao super je sve i super je vibe i to. To ne govorim samo za poljubac, nego i za seks. To, i onda onak, fakat ne funkcionira. Kad se, i sve ostalo ti padne u vodi. To što taj vlak vozi ima para u tom misliš, vlaku. Misliš kad je dobar vibe, nije dobar poljubac. Da, ali a ne poljubac, nego sve onakad... Znaš, ono ko pazla, ne ide, ti guraš one rubove i ne ide, jebim, i slika ne valja, slika ne valja. Tišćeš, ja sam imala to, znači odzirno. Super dečko, da. Sladak, pričamo sat vremena, treba doći do poljupca, a on meni... Obliže facu. Ne. Od uha do uha. Ja dobila pregled grla. Ona kao, on završi, a ti nisi vadila krajnike. Da, ima tih ljudi. Nekih ljudi koji... A što je mogo i žvaku staviti? A žvakom. Znači, ali... možda misli to. Znači, ja sam jedno to istražala, ljudi. To je bilo u srednjoj školi, užas. E, a imam jedan moment, znači Fredica bila na dejtu, moramo to ispričati, uglavnom blind date, možemo i to kasnije pokriči, šta kažemo na blind date. I uglavnom, inače nije za to, ali kao, ajde, daće priliku, mi zna, nakon toga više nije išla. I uglavnom, dođeo je lik i ona prva dolazi, on je već sjedio i ona dolazi i konobarica je dolazi, kao, kaj ćete naručiti, ženska se smije. Ona kao, kaj se konobarica smije? I onda kasnije skužila. Znači, lik je bio kao užasno glasan. Kao toliko se dero kad priča. Da ekipa kao stol pokraje. Ona kao... Čekaj, ona to nije skužila. Pa skužila je, nego njoj je bilo neugodno. Neugodno reći. Užasno. Inako pustila ga da priča i kao žeći neugodnjak. Jel bi ti sad onda pobjegla s takvog dejta? Ono, kao... A gle, ako mi je fakat koma iz bilo kojeg razloga, izdržala bi sat vremena, da. Ono čisto pristojnosti radi i onak to je to. Da. Moram, ono, ajmo. A oćemo lagano. Znači, ljudi su se micali od njih. Oćemo lagano. Oćemo lagano. Ljudi su se maknuli od njih, jer se on, je li on glasno priča. Ajme, užasno. Da, lik se preselio kasnije u Australiju, ona kaže da ga Brioš uvijek čuje od dolje. Ali... Tako da, a šta kažete na blind date? Dejtove. Nikad nisam bila na blind date. Evo, ova prošla sve. Ova sve. Ova od šume do trža. To što sam ja prošla u 31 to godinu. Ti... Pa to. Pa nema reći da nisi odrasla. Slušamo. Ma ništa, s frendicom mi sredila blind date... došli, doslovno sam ga pogledala, vidjela ovo neće ići, hvala, odradila lijepa. Kavu od sat i po i više što nikad nismo vidjeli. Aha, čekaj, to nije ja sam odmah skužila da to nije to. To nije bio taj koji nije žvaku uzao. Ne, to je bilo u srednjoj školi. Navodno su se princ Harry i Meghan upoznali na blind date-u. Ma da. Navodno, da. A oni kliknuli. Oni kliknuli, da, ona kraljica. To je isto, oni su na blind date-u. I friendovi su isto. E, čekaj, tako ljudi, moram vam pročitati. Znači, pitala sam naše gledatelje da nam kažu nekakve nemojme situacije s dejta. Znači, ja sam pišala, opa, krivi mobitel. Pišala sam od smijeha. Znači, ovo je... Jeste imali vi neku nemojme situaciju onak na dejtu? Nešto što onak. E, ja sam imala nemojme situaciju u kojem je frajer pričao samo o sebi. Recimo, meni je to nemojme situacija. Znači, to je fakat, generalno ti ljudi koji pričaju samo o sebi ne mogu. Nemoj me. A mislim, koma je kad te utrpa u gepek? Recimo, to je isto katastrofa. Kao, to je isto koma. I doslovno sam ga pitala, ono, hoćeš me ti kad pitat nešto o meni ili kao kroz zezanciju. I ful je skužio, resetirao se i što smo dalje. I sve bilo okej. Okay. A ti kao, možeš li me pitat nešto? Pa ne, znaš, ono, fakat je kao... Da, onak, ono, u nekom trenu... Mislim, a to je vjerojatno malo od nervoza. Ma, nervoza, da, zato nisam ništa shvatila. Hoćeš ti se predstaviti, da. Vjerojatno. Da, da, znaš, da, da, ono, da, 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 it's okay. Ali ostalo, ako plaća cugu, ima da ga ma, slušaš. Ma ima da priča, slušaj. Imamo politen. Pijuckaj taj koktel. Ko plaća, taj priča. Pijuckaj i šuti. I slušaj. Evo, Andreja kaže, nemoj me situacija s dejta, kaže, virio mi je šmrkalj iz nosa, a priznao mi je tek drugi dan. Znači, šta fakat ti je užas. Priznao onda i šta? Znači, a valjda je kao užas. Da njoj bude manje neugodne, ali ona isto vjerojatno skužila. Kaže neka, aha, dobra, neću pričati, ali malo. Neću. Podrignula sam se baš ono muški. I zato možda ne piva. I dečko me onak gledao, koji k izvodiš? Pitanje je da li su zajedno. Ne, ne, ako su znači, zajedno, onda nemoj, slatko. Ne, ako niste zajedno, onda fakat nemoj to raditi više. Imam ja jednu. Ajde. E, ovo su išla dobre sam... situacije. Oprosti, Nina. Ovo je puno imeniško. Aha, rekao mi je nešto o svoje bivše, nisam znala šta da odgovorim. Znači, nemoj mi o bivšima. Onak, šta radite, ljudi?
Ali to se jako često znam da govorim. Ali zašto? Mislim, kuži moment gdje ćeš podijeliti, ono, prekinuli smo, znaš, kao ono, nekakav kontekst. Ali baš sa neke ali situacije. Ali baš kao, joj, moja bivša si bila tak dobra s mojom mamom. Da, da, moj bivši je bio neurokirurg. Da, moj... ali... bivši me vodio na večere dok su mi tu na Rujan Festu. I platio mi je Kozma. I platio mi je sve što sam bila. Amina Senidah. Amina Senidah. Kaj si htjela pročitati? Da, aha. Ajde, dobro, mogu sad ja. Slušam. Kaže, išla sam na prvi dejt s jednim dečkom i bilo je sve super dok nije počeo pričati o tome kako vara ljude na eBayu. O tome je pričao 2 sata. Meni ga je bilo žao prekinuti pa sam ga pustila da priča, ali sam se ubrzo pokupila doma i nikad se više nismo čuli. I nakon 5 godina oni znači, u biznisu. Pazi, prvi dejt, ono... Kaj se događa? A ne znam, sve ti pada. Ovaj, paca kao... ti se raspada, Nina. Fakat, šutite ako radite išta ilegalno. Mislim, znači, da, da, to te potrete ono na 5. Otkrite na 5. Želiš na prvom dejtu tak predstaviti. Pa kužiš. Ali šta, nije, ono, nije dobro da se predstaviti. Kada je to otkrila nakon ono čekaj, ušli u brak? A čekaj, kaj radiš ovaj u slobodno vrijeme, a niš varam ljude na eBayu. Možda on misli da će tu kao pokazati kak ima para. A kak je sposoban. To mu je hobi. Da. Neko on skuplja salvete, drugi varaju ljude prek eBayu. On snalažljiv. Kaže, sjedim s likom i dođe njegova bivša i on sav sretan se počne grliti meni pričati šta su oni radili u vezi. Znači, nemoj me ultimativno, ljudi. Znači, možda hoće trojac. Ljudi. Znači, nemoj me situacija. Dečko je pobjegao na bus prije nego što je došao konobar. Znači, daj, nemoj. Znači, želimo ime i prezime te znači, osobe. Znači, Irena, molim ne, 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 želimo ime i prezime osobe. Ovako, frajera. Irenu treba pitat koliko je koktela naručila. Isus, znači, slušaj ovo. Zove mene dečko na kavu i naručuje on svašta i na kraju on meni, ja imam samo 10 kuna. Znači, moment se zaboravio sam znači, novčanik. Frende, kaj, to i si ti radila. Ti samo kreneš za njima, nemaš ga. Znači, ljudi, imam ga. Znači, ljudi, kaj vam je s dejtovima? Na prvom dejtu je ti prdnuo i to onako glasno i smrdljivo. Nije bilo slučajno jer je nastavio. Znači, njemu se ovako... Znači, bili fakat... kod njega, pili Jack i on zaspao na kauču. Nakon pol sata ja popila flašu do kraja i otišla aj, doma. Bar si fino pila. Isuse Bože. Ne. Ovo. Ne kužim. Ja nisam ponio novčanik. Da. Znači, kaj je? E, ali to sad nije se, hvala Bogu, meni, ali frendici se isto to dogodilo par puta frajeri s Tindera. Dva različita tipa. Našli se, naručili ovo, ono, joj, zaboravio sam novčanik. A kaj mislim, misliš? Dogodi se. Ali baš da ti se tak stalno dogodi. Da, imam samo platiti za svoje piće, imaš ti za svoje. Na kraju sam ja platila svoje. Ne, taj moment pola-pola, onak. Znači, kaj smo u srednjoj školi. Mislim da mi je to gore ono. Nego da pusti da ti platiš. Da, znači, da, to da, mi je da, gore. Da, ono, on stavi 20 i čeka tebe kao, dodaj još 15. Lik je rekao da ne pere kosu sa šamponom jer mu to pokvari frizuru. Fuj. A vidio, odradno. Došao je mrtav pijan i kad je došao konobar rekao dajte mi pivo i ko je ova? Isuse, užas. Znači, nasi da se momentalno ustala kao tiša. E, čekaj, imam, znači, Bibi Andy mi je poslala. Pazi ovo. Isuse, koji momenti? Znači, ali, mislim, kaj je s ljudima? Doslovno ono... Znači, vi ljudi morate doći tu snimati taj podcast. Znava se ništa tako nije događalo. Ne, ona događalo. Mi je dala za Tinder iskustvo, ali dobro, uglavnom... Ne, čekaj, mislim da je... Aha, evo ga. Kaže, dok sam još radila u jednoj firmi, kolega je dao otkaz i pozvao me na kavu par dana kasnije. Ja sam ga gledala samo kao kolegu i izašla s njim jer smo se dobro slagali na poslu, a on je na to izgleda kao gledao kao na date. Nakon date odvezao me doma i u jednom trenutku me pokušao poljubiti. Totalno nisam znala kako bi se izvukla iz te situacije i u trenu kad mi se približio s namjerom da me poljubi, ja sam ga pitala, a bi volio? A on kaže, a bi? A ja sam otvorila vrata od auta i izletila van. Ajme, meni neugodnosti. Trebala mu reći, a ja ona sam Bibi. Njega, a ja sam Bibi. A ja Bibi. Posla mu je sva poruke. Joj. Ne. Ali znaš kaj, svaki put kad su te neke neugodne situacije, bar imaš dobru priču za ispričat friendovima i friendicama na i nama. Kavi i nama, tak da, ono, go for it. Ne bi se trebala ljudi sad bojati na dejtove zbog ovog. Da. Sam javi ljudima di si. Još me zanima. Odete na dejt, odradite ga, kulje ovoga pričica i krenete se sad opisivati. Uh-huh. A nema one kemije prek dok. Nema, a Fran nema spiku. Ovak ću ti reći. Znaš šta mislim? Kužim, ko kad se ljubiš ovo pa ti pregleda da. Krajnike? Neki dečki i neke cure jednostavno nisu za dopkanje.
Znači, po meni fakat ne treba po tome sudit. Po meni je bitnija face-to-face kemija. Ako nema toga, nema ničega. Da. Tak da... Ma treba imat svega, budimo realni. Ne treba. Gle, možda neko stvarno nije za poruke. Ja sam ovoga iz mog iskustva, fakat nisam imala s tim jednim frajerom baš neku kemiju preko poruka, ali uživo je kad sam se počeli družiti, sad je znači sve okej. Okay. Jednostavno, nisu svi, znaš, ono, za dopkanje. I čula sam još iz par situacija. Da. Frajer jednostavno, ono, ne znam, njemu je to, ono, odgovorit ću ti, da. Super i gotovo. Neko to koristi sam za dogovore. Ok, da. Nađemo se tu, a onda kad se vidimo, pričamo. I danas, znaš, ono, moraš paziti koji ćeš emotikon staviti. Odmah sta neko na ljuti, Isuse, da. Stavila mi je ovaj, a ne ovaj. Šta to znači? Odmah je nekakva drama. Tako da, ne treba po meni suditi. Da, s tim malim majmunčićima uvijek problemi. Krivi znači, majmun odmah nemoj stranje. Majmuna. Nadam se da neće 4. i 5. dola. Dola 3 su već. I sad, vi koji krećete u dopkanje, koji ćete ne upoznat nekog preko Tindera, želimo vam olakšati malo situaciju i da taj date fakat prođe dobro. Samo da ih malo podsjetimo, znači kad se stavlja ovaj rajfić, to znači da imamo za vas za podijeliti nekakve stvarčice. Znači za sve vas koji ćete upoznati. Daj me, nemoj malo. Uglavnom, za sve vas koji ćete sad otići malo na Tinder, na Badu, upoznat nekog preko Instagrama. Želimo da vam date prođe vrhunski. Znači, ne želimo da imate nemojme situacije. Tako da, dijelimo karte za stand-up. Ko što je Njena rekla, meni je to fakat vrh date. Nikad nisam bila na tom dejtu, baš bi voljela. Uglavnom, znači, 13.9. u petak u 20 sati u Lisinskom nastupaju Vlatko Štampar, Alex Surač-Šarić, Goran Vugrinec, Tomislav Kozačinski i Saša Turković i mi imamo 3 puta po 2 karte za vas. Tako da šaljite nam na Instagramu direkt ili nam pišite na Facebook zašto bi vama trebali dati karte, ispričaj nam di si upoznao nekog i mi ćemo nekakve najzanimljivije koje nam se čine ovoga odabrati i onda ćemo vam podijeliti karte. Tako event da... se zove Line Up, pogledajte se na Face-u, imate sve detalje. Stavit ćemo vam dolje u opis videa. Nema na čemu. Linkić. Nema na čemu i drugi put. I drugi put. Magical e da je unicorni. Nama to neko nekad. E da je da. Neko. Magični unikorni vas darivaju. Da. Magic. Sharing our magic. Ok. Ok, samo možemo skinuti. Da, i tako sam ozbiljno osjećam kad to imam. Za kraj ponovo stavljamo vas u fokus i to vaše nemamo i situacije. Dakle, ovo je dio kada mi rješavamo tako njih. Je. Neugodnih nemojme situacija. Zato je podcast i poseban. Slušajte sad nas, sve rješavamo. Vi ste s nama slušaj odrasle ovome. Ljude. Sve rješavamo. Mi tu radi nas, nego radi vas. Slušaj sad slušaj ovo. Ljude. Ajmo. Pa je sad ovo. Daj ga, Mašo. Čekaj. Daj ga. Nemoj da ljudi čekaju. Nešto. Neki dobar. Daj, popunjavajte vrijeme dok ja kao tražim da ne bude kao okrut. Kao. I tak. Nima, ona je osip, riješila si ga. Je. Znaš kaj, malo rakijom. Malo rakijom preko i rješavamo sve. Da, preko noći to. Da, polovice krumpira i to na tabane. Kupus, kelj, isto, listovi. Kelj na čelo. Ti, dobar. Da, mene ništa već dugo nije zasvorilo. Nije niš. Paziš sve, paziš, čuvaš. Pazim, evo, zdrav život. Zdrav pazim život. Što jedem, unosim u sebe i tako. Koji uvijek. Imamo jedan problem. Znači, anonimno mora biti, tako da kaže... Ne, kaj je anonimno? Miljenko iz Valpova. Miljenko iz Valpova. Kaže, ne, Valpova. A možda je Miljenko, a možda je Ivana. E? Do sada s bilo kojim dečkom počnem nešto i saznam da ima curu. Užas. Znači, fakat nije u njima problem, nažalost je u tebi problem. What? Pa je, u njoj. Ovo je problem. Pa očito bira krive dečke. A kak da zna žena kjoj lažu? A baš na svakog da naletiš da ima curu. Pa osjetiš čovječe kad znači, nekog upoznaš da li ima curu. Kako osjetiš ono? Točno da neko ima curu? Pa ne mislim na prvom dejtu. Kaže, s bilo kojim dečkom počnem nešto. Znači, ono, znači da se događa neko vrijeme. Saznam da ima curu, znači cura nije kriva ako je frajeri, mislim, tog ima jako puno, mislim, više nego što mi mislimo. A kaj cure ima i brako, ljudi u brakovima? Ljudi pa svašta rade, da. Tak da, po meni nije ona kriva, mislim. Mislim, ja sam to, kažem ti, više shvatila u smislu da
sa svakim nešto krene i to traje mjesec, dva, tri i da onda shvati da ima dečka. E, ali ova iz jedne rečenice cijelu da, priču da, ona sve, ona sve ona već zna. Ona već zna diče kakve boje očiju, horoskopski da, znak. Znači, ja sam shvatila da cura ono, često upozna frajera koji su zauzeti. Da, onak, tako sam ja skužio. Po meni nije to stvar nje. A dobra, kako moj mi je pomogao? Moj savjet, odmah na prvom, odmah na prvom dečku. Što? Imaš li curu? Gotovo. A šta ti kaže nemam? S njim do kuće. Šta ti kaže nemam jer hoće provjeriti da li sam mu ti ok, pa će onda možda prekinuti s ovom. Kako ti laže? A to je rizik dejtanja, ljudi. To je rizik dejtanja. S druge strane, svi se znamo. Sve se može danas saznati, po meni. Da. Uvijek možeš saznati ili neko ima curu ili ne. Samo Google. U auto, lagano se spustiš lagano i za njim. Čekaš ispred lagano stana ili kuće. I samo da. Pratiš. Pratiš da. Djecu, njegovu didu koju vrtiš. Da. I tipa isto, ako ima tipa prste na ruci, to isto sad po ljetu je možeš indikativno saznat, možeš, poprilično. Da, da, na ljeto sad možeš kao saznati. Kao nije onak se prsten prijateljstva, nego vjerojatno braka. Biće to okej, okay. Naletit ćeš ti na nekoga ko će biti okej okay za tebe. Imamo još jedan ljubavni problem. Kaže, ne znam na čemu sam sa osobom sa kojom se mumam već 4 mjeseca. Što više uraditi? A kak ne znaš nakon 4 mjeseca na čem si? Da. Kak? Ne, ja, Nina, nemaj. Mi pomaže. Ovako, ja mislim da bi nakon 4 mjeseca itekako dobro trebalo znati. Da, čemu si. Znači, treba znati nakon mjesec dana. To sam mislila, samo sam malo ću ton korigirati drugi put. Uglavnom, nakon 4 mjeseca fakat moraš znati. Ali, ljudi, postoje te situacije gdje se fakat, neko ti se fakat jako svidi, ne želiš odustati od te osobe i fakat ne znaš na čem si, neko te zavlači ovo, ono, ima i toga. Ali po meni sve, ako to traje 4 mjeseca, reži. Momentalno. Apsolutno se slažem. Reži. Slažem se. Ajmo dalje. Kako biti flegma prema dečku ako on malo popije s društvom, ali nije osoba koja vara? Znaš, ono kad ti dečko izađe van s ekipom i tebe smeta zato što on cuga i kao kak biti flegma, ali pazi, da te malo briga. Popije, pa nije da se obloka ono. A dobro, malo popije. Znaš, ono, mi cure smo malo ljubomorne kad nam dečko zna, ono, otiš s frendovima pa si misliš kaj oni dogod rade. Dogod se on ne vraća doma, pijani ne mlatite, ne dobro udaraj je. Mikrofon je tu. Aha, sorry, htio sam dati do znanja. Dobro, kaj? Dogod ne mlati i nije obiteljsko nasilje, nek si malo popije, nek izađe s dečkima, to ono, ti izađe s curama. Da, upravo to, izađe ti s curama. To je odlično. Popij znači, ti malo. Kaj? Zaki se ljubomorna kad ti se dečko zabavlja. Ne, odi van. Ne, ona valjda misli, a možda se ono bloka pa tamo s drugima. A to je sad druga priča. Ko Tristan i Chloe. To je sad druga. A mi ne znam kako ćemo na ovo znati odgovoriti. Kaže, kako poslije razvoda naći ponovo muškarca koji je normalan, to je da mu vjeruješ? E. Ajo, a to baš za kraj ti uzem. Znači, ja fakat vjerujem u ljubav i nakon razvoda mislim da se možeš naći normalnijeg i puno boljeg muškarca i napraviti novu obitelj, tako da, a ne, mislim, kak naći? Kak da mi nađemo sebi dečke? Dobro, nemoj odijel ovu staru obitelj, rekla si to sad kao napraviti novu obitelj kao ovu. Možda ženima djecu isprva. Pa dobro, pa može napraviti blended family. Pa da, pa on. Pa mislim šta? Ne, razumijem, da se ne bi krivo shvatila. Po meni, drugi val braka je nekad puno bolji od prvog. Apsolutno. Znači, sad već znaš kaj hoćeš. Mislim, ne znam, nikad nisam bila... Podržavaš razvod? Nisam bila... Pa podržavam ako sve ne funkcioniraju. Ja apsolutno, apsolutno deri. Da. Nikad nisam bila u braku, ni rastavljena, pa sad ono... Ali po meni, vjeruj u sve i bit će brutalno i znači, daj ljudima priliku. Znači, bit će toliko dobro. Želimo, osim toga, onak, ne. Elizabeth Taylor... je bila u braku 7 puta. A dobro, znači, okay, ajde, nema sad okay. Ni napretirati kao ljudima okay. Na 7 puta. Ja mislim da se to dogodilo s razlogom i mislim da to trebaš okrenuti na pozitivu, jer sad znaš što ne želiš. Tako da, je, da. Tako je. Eto ga. Tako da, go for it. Jesmo ga? Jesmo ga. Ljudi, to bi bilo to. Isuse, nije to to, još. Završili smo sa prvim podcastom S01E01. Imamo ga. Imamo ga. Nemoj me, gotovo, finito. Hvala vam svima koji ste slali poruke. Pratite nas na Instagramu, nemoj me, na Facebooku, nemoj me, na našim privatnim društvenim mrežama Instagram, nina.remenar, Filip Fijancik, Maša Mation the Beauty. Lajkajte nam stvari. Znači, kad vidite post koji vam se sviđa, baci lajk. Baci ono. Pa kad
baci like. Nemoj me, prokomentiraj. Da. Baci taj komentar, nemoj frenda. Ali pišite nam na broj koji smo otvorili samo za tako vas. Tako je, dolje vas. Dolje i dalje bez ovih slika, ako nemate sliku osobne, nemojte slati takve slike, to ćemo izbrisati. Ma ono, pišite nam šta želite, koje teme da obrađujemo, kojim voice temama da pričamo. Voice message pošaljite, video. Hvala vam još jedan put, ekipica Brutalica. To bi bilo to. Vidimo se ponovo za tjedan dana. Subota u 11 sati. Koji će to biti datum? 14? 9? Da, da, ne znam koje je to. Da, 7. pa 14. A mi glupi, ništa. Dobro. Ne znamo broje. Za kraj vam kažemo... Pusa, pusa!